U studiju N1 sada je sa nama Maja Stojanović iz Građanskih inicijativa. Dobar dan, hvala što ste ovde. 14 dana je od tragedije, videli smo akciju koju je sprovela novosadska opozicija. Da li mislite, kakav je vaš utisak o ovoj akciji, da li mislite da to može imati neki novi efekat na buđenje te građanske svesti? Pa ja mislim da svakako može. Mislim, akcija je bila veoma emotivna, vidi se i na samim snimcima kako su ljudi reagovali na samu akciju. Ono što mislim za ovakve vrste akcije je da je važno da se one ponavljaju. Jer ja stvarno verujem da pored ovakve medijske slike u Srbiji je veoma teško ljudima i da čuju za ovakvu vrstu akcije. I ako se one ponavljaju, sećamo se i 90-ih, ono lupanje u šerpe i sve ostalo, kada se one ponavljaju, one imaju sve veći i veći broj ljudi koji su za to čuli i koji se tome pridružuju. Tako da ja mislim ne samo da može da digne građansku svest, nego može da digne građansku svest vremenom sve više i više, i to zbog jedne veoma važne stvari kao što je ova tragedija, ova nesreća u Novom Sadu, i kao što je ovaj poziv i ovo što smo nekako mogli da zaključimo, što nam se osvetilo za svih ovih 12 godina nereakcija, a to je da korupcija ubija. Ono po čemu se ova akcija razlikuje jeste što ljudi nisu ponovo pozvani da se okupe na jednom mestu, da nešto blokiraju, da idu u šetnju. Postoji taj neki utisak u javnosti da su građani umorni od šetnje, da su umorni od nepostizanja rezultata pre svega tim načinom, i Miran Pogačar kaže potrebni su nam novi načini borbe. Da li ovo može da bude tako nešto? Jesu potrebni novi načini borbe i jesu potrebni ovakvi, kako da kažem, načini borbe koji ne izazivaju toliko opterećenje. Nama su i ti građanski orijentisani ljudi opterećeni životom danas u Srbiji. Znamo svi kako se živi, znamo svi na koji način se borimo sa tim nekim i sistemima, i sa zdravstvom, i sa školstvom, i sa svim ostalim stvarima, i na ovaj način možemo da postignemo to da u nekom manjem vremenu mnogo više ljudi reaguje. I mislim da je isto važno da ne očekujemo mi kao građani ove zemlje da, sama opozicija vodi ovakve akcije, da sama opozicija smišlja ovakve akcije, nego je sad pitanje za sve nas. Pitanje za sindikate, pitanje za civilno društvo iz različitih oblasti, pitanje za nastavnike iz obrazovanja. Znači, bilo ko u svojoj zajednici, u svojoj bilo ono mala zajednica, mesna zajednica na lokalnom nivou ili neka veća struktura gde su okupljeni različiti ljudi, može da osmišlja ovakve akcije. Mislim da je važno da kroz te forme građanske neposlušnosti ili malih simboličnih gestova mi u stvari kreiramo jednu atmosferu koja može da dovede i do odgovornosti, pre svega krivične, a ja se moralno i nadam uvek, ali nešto je ne očekujem. Da li može da dovede pre svega do svesti unutar tog građanskog korpusa, u smislu da postanu svesni da su funkcioneri odgovorni njima, da zapravo funkcioneri su ti kojima su građani šefovi? Jer čini se da ta svest je nedovoljno razvijena u našoj zemlji. Pa jeste nedovoljno razvijena. Ja mislim da je to i posledica te neodgovornosti sve ovo vreme i tog nekako atmosfere nekažnjivosti. Šta god se desilo, opet nije kažnjeno. Evo vidimo, ni opozicija nije puna elana kada pokreće u Skupštini neke akcije, ali mislim da jednostavno ne može biti rezultata. Ono što ja mislim da je ključno jeste da mi imamo, i to je o tome važno pričati i na današnji dan i u ovoj godini i u sledećoj, mi za manje od 2 godine verovatno imamo sledeće izbore. Ne treba osjećati da su izbori sada bili i da mi imamo ovu vlast do kraja, i meni se čini da ova tragedija u Novom Sadu, gde se vidi da je država u celom lancu odgovorna i krivično i moralno za ono što se desilo, čini mi se da to mora da se pokaže na narednim izborima. 2 godine, manje od 2 godine do narednih izbora, znači da nam treba ozbiljna reakcija, ove spontane reakcije, različite vrste reakcije, moramo celo društvo da dignemo i mora da se, na samim izborima pokaže odgovor građana Srbije na ovo što se desilo 1. novembra. Sad vi pominjete moralnu i krivičnu odgovornost. Zanimljivo mi je bilo jutros na Pinku, premijer Vučević kaže politička odgovornost nema veze sa krivičnom. Dakle, on izjednačava, odnosno ne govori o moralnoj odgovornosti, već o političkoj. Da li brisanjem, odnosno pravljenjem razlike između političke i krivične odgovornosti, on zapravo priprema teren za to da
krivična odgovornost neće ni biti tražena u tom nekom vrhu piramide. Pa mi smo vidjeli da su oni sa ostavkom Vesića u sljedećim danima i pokušali da kažu da evo, mi preuzimamo odgovornost, ali u stvari ne preuzimamo. To objašnjenje, mislim, ostavka je moralni čin i ostavka je preuzimanje odgovornosti, bar bi to trebalo da bude. Čini mi se da su oni na taj način pokušali da potpuno stave u stranu ili na marginu samu krivičnu odgovornost. Ovdje jeste ključna reakcija tužilaštva i jeste ključno na koji način i kako mi sada uzimamo tužilaštvo za ono koje jeste odgovorno. Ne samo za reakciju, sada pričamo o tome šta je urađeno u posljednjih 14 dana, da niko nije priveden od strane onih koji su bili u tom lancu odgovornosti. Sa druge strane imamo sad već 28 hapšenja i pritvaranja ljudi koji se bore za ovu vrstu odgovornosti. Ja sad smo čuli, oni su politički zatvorenici. Da li u Srbiji smo došli do toga da imamo politički zatvorenike? Mi smo sada, ja bih rekla, sada po prvi put zvanično to možemo da kažemo, imali smo hapšenja i u avgustu. U ovoj godini mi smo imali više od 48 u avgustu mesecu i sada 23 hapšenja i pritvaranja koje su čisto politička. Znači, mi smo došli u ovoj godini u tu situaciju. Ono što jeste problem jeste tužilaštvo koje daje naloge za takvu vrstu pritvora. Mi imamo 12 godina i mnogo više, mi imamo tužilaštvo koje potpuno ne reaguje na ono što jeste korupcija, ne reaguje na bilo kakvo kršenje zakona i to tužilaštvo je stvorilo ovakvu atmosferu nekažnjivosti. I vidimo da sad ni građani ne očekuju ništa od tužilaštva, već očekuju da oni budu hapšeni, da oni budu pritvarani po potpuno skandaloznim, ja bih rekla, optužnicama i razlozima za izazivanje opšte opasnosti, za remećenje ustavnog poretka u avgustu. Znači, to su upravo one stvari za koje mi svi znamo da je država odgovorna. A onda se pojedinci koji se protiv toga bune jednostavno nalaze u zatvoru. Iz vlasti će reći tužilaštvo radi nezavisno. Tužilaštvo očigledno ne radi nezavisno i mi već možemo da se podsjetimo i helikoptera i Jovanjice i 1000 drugih do sada, 1000 drugih, ne znam ni kako da nazovem, tragedije na svoj način, kako se zove, i tužilaštvo ni u jednoj. Mi ne možemo da pokažemo ni jedan jedini slučaj da je tužilaštvo reagovalo kako treba. Tužilaštvo jeste nezavisna institucija, ali ga bira Narodna skupština. Narodna skupština ima pravo sa Visokim savetom na predlog da razreši Zagorku Dolovac. Dajte da u jednom trenutku ukažemo na ono što je pravi problem. Mi možemo da imamo sada i ovde ostavke i znamo već godinama da se te ostavke samo znači da će ta osoba da dođe na neko drugo mesto i da se to samo igra neki šah gde se samo strategija menja, a u stvari mi imamo iste figure na tabli. Ukoliko tražimo i ukoliko možemo da utičemo na to, da imamo tužilaštvo, nama onda nije važno kao građanima ko je na vlasti. Možemo li da utičemo na to? Pa ja mislim da mi moramo da imamo ozbiljni plan, mi moramo da napravimo plan. Ova zemlja se urušava već 12 godina na sistematski način. Mi moramo da imamo plan i sistem kako da se izborimo za svoja prava. I zato mi se čini da je važno, vidim da građani očekuju i ja sam besna i svi smo besni, da se sad nešto reši. Bilo koja ostavka, ja se nadam tim ostavka i pozivam na ostavke svih onih koji su vezani ili za železnicu ili za samo ministarstvo i jesu bili u tom lancu, ali ono što je važno da mi tim ostavkama ne dobijemo državu koja je počiva na vladavini prava i demokratiji. Znači, mi moramo sada da to predstavlja početak? Ja mislim da ovo s jedne strane predstavlja početak promena, s druge strane sam potpuno sigurna da je ovo kraj za ovu vlast. Znači, da koliko god smo imali, koliko god se mi svi osjećamo da je svaki put kad dignemo glas oko nekih stvari da jednostavno to posle 2-3 meseca se zaboravi, čini mi se da ovo ne može da se zaboravi i čini mi se da će, opet ponavljam, na narednim izborima, i to moramo sada da spremamo, moramo sada da pozivamo sve ove ljude koji staju u Novom Sadu, sve ove ljude koji su besni, sve ove ljude koji su ljuti. Mi imamo, ja verujem, 2 godine bi trebalo da budu i predsjednički izbori, sigurno će tada biti u tom roku i republički, i parlamentarni izbori, a veoma velika verovatnoća je da budu i sledeće godine. Dajte da sada vidimo, ovo je jedno, mislim, mi smo demokratski građani jedne nedemokratske zemlje, nasiljem se ništa ne postiže, ali ono što možemo da uradimo je da napravimo plan. Predsjednik Vučić i Srpska napredna stranka svakako su svesni da idu izbori. Da li zapravo to njima daje dodatni motiv da ni u ovom slučaju ne pokažu slabost?
Pa dajem dodatni motiv, ali ja mislim da su oni već pokazali slabost. Mislim, slabost je ta nadstrešnica, koliko god to mogu da pričaju, ne mogu ni svojim biračima da objasne da je to tako treba da se dešava i da je moguće da oni kad odu na bilo koju železničku ili autobusku stanicu njima padne nadstrešnica na glavu. Mislim da je ovo ogromna slabost. Ono što oni ne mogu da se izbore jeste da bilo koje opravdanje nađu za ovu vrstu slabosti i mislim da će morati da usledit će sigurno još neke ostavke, da će tako pokušati da pokažu da su barem minimalno odgovorni, ali mislim da to ni građanima ni bilo kome drugom neće biti dovoljno ukoliko se ne promeni celokupan sistem na kome država počiva. A to jeste vladavina prava, to jeste i rad tužilaštva na način na koji treba da radi, to jesu svi demokratski procesi, to jesu javne rasprave, to je to da kad izađe 20.000 ljudi na ulicu da oni moraju da, ta vlast mora da ih čuje i vraćamo se na ono na početku, što ste i sami pitali, znači da jednostavno uspostavimo taj sistem u kojoj je vlast odgovorna građanima, odgovara na svakom nivou i ukoliko se građani oko bilo čega pobune, moraju da dobiju odgovor od vlasti. Hvala puno na ovom razgovoru. Nadamo se da će i biti tako. Svakako to sada ne vidimo. Maja Stojanović, izvršna direktorka građanskih inicijativa, bila je gošća Studio Live-a.